Dobar dan. Ovo je Crveni karton. Ja sam Svetislav Basana. Moja današnja gošća je Dubravka Stojanović, upravnica katedre za istoriju na Filozofskom fakultetu u Beogradu i važnija autorica možda desetak knjiga, od kojih su dve moje obavezne lektira, koje pomenut ćemo ih u daljem razgovoru. Dubravka, dobro večer, hvala što si došla. Dobro večer, hvala. Ne znam da li si mi ti rekla ili sam negde pročitao ili mi je neko rekao da si pročitala 24.000 stranica zapisnika sa sednica Skupštine Srbije u periodu od 1903. do 1914. godine. To je tačno, naravno. To je tačno. Samo evo, prvo da kažem disclaimer kao predsednik. Disclaimer je da ne govorim sad kao upravnica odeljenja, nego u svoje lično ime. Tako da to odmah bude jasno. Jeste, 24.000 strana to iznosi, ali to je stvarno i najzabavnije i najinformatičkije, kako bi se to reklo, izvor istorijski koji sam ikada pročitala. Odmah kažem, to je prekucano i oni su svake godine objavljivali na kraju godine te prekucane beleške Narodne skupštine, tako da se to sve nalazi u našim bibliotekama, srećom. Ali tu je sve beleženo. Beleženo je šta pevaju u sali, jer oni dosta su često pevali da bi prekinuli govornika, da, ili smeh u sali, ili ne znam, pokušaj fizičkog obračuna. Znači, dakle, tekstualni direktan prenos. E, tačno, prekucani direktan prenos. E, znači, taj period, Dubravka, na koji se odnose ti zapisnici, 903. a 914. U našoj zvaničnoj historiografiji i u zvaničnoj javnosti slovi kao zlatno doba srpske demokratije. Ti sad meni reci, i iščitavajući tih 24.000 stranica, kako je bilo stanje demokratije, stanje uopšte u Srbiji tih 11 godina? Pa evo, odmah da kažem, herojski deo posla je uradila i moja pokojna, nažalost, koleginica s pravnog fakulteta, Olga Popović-Obradović, koja je to radila sa pravnog aspekta, ja sam radila iz nekih drugih perspektiva, tako da njena knjiga je Parlamentarizam u Srbiji, 1903-1914, tako da tu sad već postoji jedan ozbiljan fond znanja o svemu tome. Pa, kako da kažem, to liči na ovo naše vreme. Prethodnici istoričari analizirali su taj okvir pravni, institucije, i s pravom su zaključili srpski ustav iz 903. zaista jedan od najboljih evropskih ustava tog vremena. To je gotovo prepisan belgijski ustav koji se smatrao uzorom parlamentarnih monarhija. Svi zakoni koji su datle proisticali bili su izuzetno liberalni. Bila je gotovo potpuna sloboda glasa, bila je sloboda izražavanja, zakon o štampi je bio idealan, prvi član je bio štampa je u Srbiji slobodna, tačka. Sloboda udruživanja, dakle, što se tiče tog okvira pravnog i što se tiče procedure, institucije, to je sve briljantno. I odatle zlatno doba srpske demokratije, način na koji zovemo to. Znači, na papiru zlatno. Na papiru, izvanredno. E sad, kad počnete da čitate te stenografske beleške, pa kad počnete da čitate štampu iz tog vremena, koja jeste briljantna, bilo je 12 dnevnih listova, ne znate koji je bolji od koga, ali stvarno ozbiljne štampe. Kad krenete čitate pisma ili memoare ili druge istorijske izvore, onda vidite malo kako je to zaista funkcionisalo i onda vidite, nažalost, da sad skratim, da se radilo u stvari o prvom modelu partijske države kod nas, da je Narodna radikalna stranka na čelu sa Nikolom Pašićem u stvari patentirala taj model, da u tom smislu je ona apsolutna avangarda, ne samo u našoj istoriji, nego sada gde god se dešava ta vrsta države, što znači da su partijski interesi apsolutno iznad državnih, nacionalnih, javnih, društvenih i svakih drugih, da partija odlučuje, drugim rečima odlučuje jedan čovek, i da svi ti odlični zakoni, odlične procedure, institucije, u stvari
ne postoje, da je vlast tamo gde je taj prvi čovjek. Kad je Pašić gradonačelnik Beograda, tu je vlast. Kad je Pašić predsednik Skupštine, vlast je u Skupštini. Kad je on premijer ili ministar, vlast je tamo gde je on, dakle, nešto što veoma dobro poznaje. A zakoni su, ti briljanti zakoni su za protivnici, kako je govorio Pašić. Pa, otprilike. Pošto nije baš najbolje vladao srpskim jezikom, ali dobro. Sada bi volio nešto mi kažeš, sigurno više znaš o tome, znači nije to bilo tako lako izvojevana pobjeda radikala, znači bila jedna alternativa krajem 19. veka, tada se alternativa zvala Napredna stranka. Bili su liberali, demokrati liberali i čak su bili izvesno vreme na vlasti. Koliko? 3 godine nešto tako? U više perioda su bili, posebno pod Obrenovićem. Da, duže. Znači, tu je bio Milan Pirošjanac, neke knjige njegove sam imao, dalekovide vrlo. Znači, kako je propao pokušaj modernizacije, taj prvi Milana Pirošjanca, modernizacije, emancipacije, iljuđenja države i tada, posle toga, o tome si pisala koliko je bilo žrtava kad je 70 i nešto, je li? Pa da, to je zaista jedan tragičan preokret, ali na mnogo govori upravo o toj istoriji partijske države ovde, da, koja se neprekidno obnavlja. Odnosno, ovo sad govorim na osnovu istraživanja Latinke Perović, koja je pokazala da je Narodna radikalna stranka pravljena baš kao prava populistička stranka, iskorištena je smrt jednog od njihovih tadašnjih vođa, Adama Bogosavljevića, koji je umro u zatvoru od naglog pogoršanja tuberkuloze jedno 2 dana pošto je uhapšen. Međutim, ta smrt je iskorištena kao za jednu makabr političku kampanju po Srbiji, gde se stalno tvrdilo da je on ubijen. Tu su bili neprekidno neki parastosi, skupljao se novac za njegovu udovicu. Dakle, jedna, moramo s današnjim rečima da kažemo, genijalna marketinška kampanja, gde se kroz tu smrt, kroz prikupljanje novca i kroz te parastose su se u stvari osnivali lokalni partijski odbori i prikupljao se taj narod koji će na kraju postati ta apsolutna većina. Dakle, to je bila priprema. Onda je na kraju došlo do tog zaista neverovatnog događaja koji je trajao nekoliko godina, koji se zvao Veliki narodni odisej. I već to ime tog događaja, dakle, govori o stepenu tog populizma, dakle, znači, narod je odahnuo. Pa bilo je dozvoljeno odjednom svetiti se prethodnim vlastima, to jest naprednjacima i liberalima, a svetilo se na najbrutalnije načine, paljenjem imovine, oduzimanjem imovine, progonom porodica naprednjaka, ubijanjem naprednjaka, jahanjem naprednjake, što bi se reklo, jahanjem i čupanjem brkova. Dakle, to su bili metodi zastrašivanja prethodne vlasti koji su onda doveli do tih prvih izbora na kojima je Narodna radikalna stranka dobila preko 70% glasova i jednu apsolutnu vlast kako je ostala sledećih nekoliko decenija. Da, samo što je 45. tu partijsku državu zamenila partijska država drugog tipa. Apsolutno. I sada imamo partijsku državu trećeg tipa. Trećeg tipa, naravno, ali interesantno je, otprilike isti visok jako procenat populacije je oduševljen. Svejedno, monarhistička, znači, radikalna stranka, odlično, dolazi komunistička partija, to isti broj. Tako je bilo. Čak i jedno vreme je bilo i za DOS je imao 175. Što govori da, možda je to sa svim društvima tako, ali napravo nekako više govori da je ovo društvo spremno da prihvati sve. Pa ima toga, to je ono čuveno s Vukom Draškovićem, glasat ću za tebe kad postaneš vlast. Dakle, ima toga. Ali važnije je i, mislim, to je neka lekcija iz istorije, ako ima ikakvih lekcija. Partijska država je najdublja korupcija društva. Dakle, ona kupuje poslednjeg pojedinca u društvu. Ona nudi svakome nešto.
Da. Nekome sendvič, nekome posao, nekom preseljenje, nekom bolji Ferrari kredit. Ima tu. Nekom Ferrari, dakle ima, ima tu nivoa raznih. Da. Ali ona zaista prožima čitavo društvo i ona vezuje na jedan mafijaški način, moram da kažem, i pojedince i društvene grupe za taj politički vrh. Dakle, ona postaje egzistencijalno pitanje, ona je ekonomska i socijalna kategorija i tu je problem. Znači, pretvara se zapravo, država se pretvara u zavod za zapošljavanje, u zavod za zdravstvenu zaštitu, u bankomat, u... Znači, radi sve ono što bi trebalo da se radi unutar države pod patronatom, pod nadzorom države. To je jedan vrlo loš. Ali taj trend je, kako vidimo od dolaska radikala, tih protoradikala, kako ja zovem, na vlast, nije... Pokušaj je bio kratak, znači, Napredna stranka Piroćanac i posle toga Đinđić i DOS. Ili duže traje ovaj Piroćančev pokušaj? Koliko je on bio sve skupa na vlasti? Pa, to su bili više pokušaje. Ne, nije, to je mnogo kraće od ovoga, zato što su radikali na razne načine bili gotovo pola veka na vlasti. Da, da, da. Ali ja računam, znači, ovo post-petooktobarski period liberalno-demokratski samo do ubistva Zorana Đinđića. Pa ovo je posle bio zapravo restauracija. Tako je. Tako da to što se sad kaže, da, to bili su demokrati, Koštunica i Tadić i ta ekipa, ja to ne računam. Oni se tako jesu zvali, ali su matricu koja je prethodila 5. oktobru, koja je s mukom savladana, na velika, ne baš na tako velika, ali na jedan diskretniji i time opasniji način vraćena opticaj. Pa jeste i pre svega nije rešeno ni jedno od pitanja i time je pripremljen dolazak sadašnjeg naprednjaka na vlast. To je pre svega glavni problem. Vučić je vlast poklonjena, ja to tako vidim. Pa, sve je učinjeno samo što, mislim, da, samo da nisu otvorena vrata kabineta i nije rečeno izvolite. Naprosto, to je već krenulo od 2000, od onih onog, pomirenja. Pomirenja sa SPS-om, pa nadam. Pomirenja sa SPS-om. Prosto, i dva bola, ona što smo imali. Da, dva bola, veliki bolnici Tadić i Vučić. I prosto što rekao Čanak, nismo se mi svađali pa da bi se mirili, nego to su dva koncepta politička nespojiva. Tako je, apsolutno. Znači, Demokratska stranka, da nije bila prošlost onaka kako je. Ne može se Demokratska stranka... spajtašiti sa socijalističkom strankom ovoga tipa. Može sa socijalističkim strankama i demokratske stranke su levi centar. Ali sa ovakvom socijalističkom, od uve kakva je bila i ovakvom današnjom to ne. I posle svega. Posle svega, da bome i onda... I, to je znači jedan teško nesnalaženje. Ne? Ja ne sumnjam da je tada što iz dobrih nekih namera, ali mislim da je strategijska greška bila. I to sam i evo jednom govorio, da je odšao tada opoziciju, pa konsolidovao stranku, morali bi da prave radikali i socijalisti, prošli bi kovi u Crnoj Gori. Da, verovatno. Za to vreme su se... Socijalisti su uvek skonsolidovani. Oni imaju to organizaciju Saveza komunista i to funkcioniše. Međutim, naprednjaci su se konsolidovali, iskoristili su priliku, onda i prosto preuzeli politiku ovoga Tadićevu i ušetali, elegantno ušetali u instituciju. U jedan istert, da. E da bome, tako to. Ali dobro, pošto ti istoričarka, da se ipak mi vratimo u prošlost koja je puna, puna belih mrlja, lažnih slika, ti to sigurno mnogo bolje znaš, mada i ja se puno bavim time. Tako da mi krenemo pre svega o slici prošlosti koja se recimo danas predaje u... Počeo od osnovne škole, zaključio sa srednjim školima. Šta će deca naučiti danas iz ovih udžbenika? Pa, ono što je važno da se kaže, to je da je promena udžbenika, ne samo ovde, nego u čitavoj bivšoj Jugoslaviji, počela dok je rat trajao. Znači, da. Prvo u Hrvatskoj, 92. onda u Srbiji, 93. u Bosni, 94. I to je već jedan podatak da znači u sred rata, što se Srbije tiče, sankcija, hiperinflacije i svega, država menja istoriju i to je nešto što ostaje kao
trajna osobina svih naših vlasti, kao što vidimo i danas, kad god nešto prigusti, vadi se istorija i bilo kojima, koliko tragičan događaj kao recimo Jasenovac, spremni su i Jasenovac da zloupotrebe samo da zabašure neki dnevno-politički problem. I takva je bila stvar i sa udžbenicima. Znači, oni su tad prvi put promenjeni, a drugi put radikalno su promenjeni posle 2000. godine i posle te političke promene. I svaka od tih promena donela je dramatičnu promenu prošlosti. Ova prva promena iz 90-ih promenila je celu prošlost od ono, 7. veka, od naseljavanja Slovena, jer je bilo potrebno sada prethodni jugoslovenski nametnuti bratstvo, jedinstvo, još će da narativ zameniti konfliktom koji je kao od uvek tu bio, pa je onda i taj rat 90-ih jedna normalna pojava. A posle 2000-ih je promenjen pre svega Drugi svetski rat, zamenom mesta partizana i četnika i jednom velikom, ozbiljnom i zabrinjavajućom zamenom načina na koji se govorilo o Drugom svetskom ratu. Posle toga smo imali još neke promene, uglavnom se stvar poboljšavala, ali su ti neki kontinuiteti ostali isti. I ono što je glavni problem, to je opet u svim zemljama, radili smo i komparativne istraživanja, to je jedna narcisoidnost, to nije etnocentrizam, to je jedna potpuna narcisoidnost, samo vidite sebe i samo vidite i svi su prešli na tu samoviktimizaciju, dakle tu više nema ni herojstva. Evo recimo ja sad nešto baš uporedno posmatram i vidim da recimo čak velike bitke, Cerska, Kolubarska bitka recimo, oni imaju sada daleko manje prostora i daleko izgovoreni su nekim suženim narativom u odnosu recimo na trenutke tragedija kao što je recimo prelazak preko Albanije. Znači došlo je sada do jedne zamene heroja za mučenike i to je nešto što je zabrinjavajući u stvari signal, jer to govori o jednoj paranoidnoj i jednoj, kako bih rekla, jednoj slici prošlosti u kojoj ste vi večita žrtva, što homogenizuje onda dalje naciju. Vi se lakše okupljate, vi imate veću empatiju za žrtvu nego za heroja. Heroj je nedostižan običnom čoveku, ali u stvari je ta samoviktimizacija osnova svakog nacionalizma i to je zabavno. Da, ali to je kontraproduktivno za budućnost, jer kompaktna zajednica luzera, ajde upotrebimo taj uličarski izraz, može da proizvede samo dalje gubitništvo. Jeste. Problem recimo sa udžbenicima socijalističkog perioda je što su oni naravno bili potpuno nerealni i nudili tu svetlu budućnost u koju svi idemo, ali oni su nudili tu budućnost. Da. A ovo danas kada analizirate sa tog stanovišta, vi zaista vidite da oni nude takozvanu bolju prošlost umesto uopšte sadašnjosti ili budućnosti. Dakle, da je tu jedna ozbiljna zamena temporalnosti u pitanju. O temporalnosti ćemo kasnije, a sada jedno pitanje ovako malo estradno. E, zamisli, ja znači ceo život živim u Srbiji, ista formalno ista država, menjaju se politički sistemi, ali nebitno. Da sam zapamtio perfektno gradivo iz istorije treći raz gimnazije, to je padalo meni recimo 72. godinu, i da sad izađem, da me prozove neko na čas profesor istorije, da li bi, koju bi ocenio dobio? Pa pao bi ka. Pao bi, mislim, jedinica čista. Čisto, apsolutno. Znači, da. Ako bi dobio 572. godine, sad bi dao na pitanja profesorska odgovaram ono što je bila. Kec. Da, toga Kec. Da si pribojavao. Jeste, evo recimo sad sam baš analizirala Prvi svetski rat, kako je predstavljan u međuratnim udžbenicima, kako je predstavljan u socijalističkim udžbenicima, kao procvat jugoslovenstva, kao jugoslovenstvo koje je sanjano od 7. veka, o tome kako se naši narodi 1200 godina bore za Jugoslaviju. To sam znao za peticu, da. E, to si znao za peticu. Ops, sada dođemo, piše rečenica. Lažem štorku. E, kaže, u Srbiji
jugoslovenske ideje nije bilo pre Prvog svetskog rata. Naprimer, i šta bi ti sad rekao, Kec, dakle, ko je pobedio u Drugom svetskom ratu, šta su bili partizani, ko su bili četnici, opet bi sve pogrešno odgovorio, dakle, ništa od tebe. Znači, to je, ajde što je stvarnost neuhvatljiva, ali naša istorija je neuhvatljiva. Što bi neko rekao, neizvesnija je od budućnosti. Neizvesnija, da bome, to je, nije dobar pokazatelj uopšte. Istorija se s jedne strane presenjuje, s druge strane se podsenjuje. Mnogo je to važnije nego što se na prvi pogled čini, a opet kad pređe u krajnost, u historicizam, to već dovodi do takvih besmisla. Sad ćemo kod te temporalnosti. Čitajući u tvoju knjigu Kaldrma i Asfalt i pripremajući se za razgovor s tobom, čitao sam Lisijena Fevra, Odbrana istorije, jedna sjajna knjiga i tu na jednom mjestu naiđem na sjajnu rečenicu. Čitao sam tu knjigu pre toga, ne znam kako bi promakla, kaže. Posao istorije ili zadatak, parafraziram, je organizacija prošlosti. Tako da ne opterećuje previše savremenike. Meni se čini da naša ova zvanična historiografija da radi kontra, da gleda da je što je moguće više optereti živuću generaciju, pa ako je nedovoljno iz postojeće istorijske građe da izmisli te gobe i muke i da natovari na ljudska leđa, naravno u budućnost, uopšte u budućnost ovdje u ovom stvari postoji samo kao perspektiva povratka Kosova. Drugo se ništa ne pominje u javnom govoru. E sad ti meni reci, ima li naša istorija, osim te nestabilnosti, ima li ikakvu dubinu? Znači, protežnost. Ma naravno da ima dubinu, nego je problem upravo... Ne mislim na istoriju kao zbivanje, nego na reprezentaciju. Naučnu i paranaučnu. Ma, kako da ne, ima, mislim, to je ozbiljna naučna produkcija, postoji, to ima odličnih doktorskih teza, odbranjenih knjiga, objavljenih i tako dalje, ali problem je u tome što, ono što smo već rekli, znači što vlasti i partije na vlasti koriste prošlost jer im je to lakše nego da bilo šta urade u sadašnjosti. I onda, naravno, koriste razne elemente prošlosti, kako i sami često kažu, uđu kao u špajz i uzmu šta im treba, ako im treba, ne znam, zlatna doba srednjeg veka ili 903. 14. ili neke ratne tragedije i onda od toga prave svoju dnevnu politiku. Ali, a naravno, postoje istoričari kojima onda odgovara da budu državni istoričari. Naravno, od njih nećemo, i to je jasno. Nećemo ih uzimati u obzir, ali to nailazi na plodno dno. Zašto tako, recimo, ne rade u Švedskoj ili u Britaniji? I tamo je bilo, ljudi su svugde isti, pa daje nešto lakše. Znači, populacija podložna manipulaciji, to znači nešto nije dobro unutar te populacije, a ovo rekavši da nema dubinu, znači to slaganje, što se rekao, to viktimizacija. Kosovski boj, kao da se dogodio pre 5 dana? Jel imaš ti taj utisak? Pa da, zato nemate se... ogroman jedan, to je vremenski zjap od 500 i kusur godina. Kao da je to bilo prekjuče i još su resentimani prema Turcima živi, uprkos divnim odnosima koje smo uspostavili sa nastavnicom Osmanske imperije. Ali to je naprosto, ja to pamatim kao dete, to je kao Turci, to je bilo živo, ne u školi, naravno, nego to, ej, moraju, 500 godina smo bili, kao da su ti lično bili Srbijeta, da već 150-60 godina slobodna zemlja. Znači, nema to nikako, imam utisak da nismo iz otomanskog ropstva izašli. Ma ne, tu si potpuno pravo i ovde postoje u stvari nekoliko vrlo pogrešnih razumevanja vremena, a ne postoji zapravo neko, da kažemo, razumevanje vremena koje bi vodilo ka budućnosti. Znači, to uglavnom epsko razumevanje vremena. Jedna opcija je večno vraćanje istog, dakle da stalno nešto kružimo, obrati pažnju, evo ti si pisac, obrati pažnju kako se govori o sadašnjosti, o prošlosti. Dakle, kaže se, onda je došao rat, onda su pale sankcije. Dakle, uvek su neki... Sve pada s neba. Sve pada s neba, nema odgovornosti. Uzročno, posljedični, ništa, to se tako dešava.
i stvari se vrte u krug. Dakle, to je jedno razumevanje vremena. Drugo razumevanje vremena je da smo svi stalno u istom vremenu, dakle u vremenu Kosovske bitke, i da iz njega nikada nismo izašli. Ja se kao dete sećam nekih vrsta pretnji, kao ako ne budeš dobra da ćemo te Turcima, kao da su oni stvarno na ulici. U mom detinjstvu je to bilo vrlo... Turci su tu svuda. Tako da sam na momente dolazio u napast da pomislim da je to bilo pre 10 godina. Jeste, znači to je to u stvari shvatanje da mi stalno živimo u istom vremenu. I treća vrsta koja ni malo nije bolja od ovih, to je jedno autoritarno razumevanje vremena, to smo recimo imali u vreme socijalizma, a opet imamo i danas dosta često, odnosno da istorija vodi nečemu, da ona ima svoj cilj i da ona vodi ili odumiranje države u komunizam, vraćanje Kosova, Veliku Srbiju, dakle da cela prošlost i sadašnjost idu ka nečemu. Dakle, to je po svim teoretičarima istorije najsigurnija osnova svakog autoritarnog režima, jer onda će vođa da ti kaže... Da, srhovitost nekako, da. Jer onda će vođa da ti kaže, ja ću tamo da te dovedem. Znači, naravno, cilj je da, ne znam, Kosovo opet bude u Srbiji. I samo treba pogreši, to je... Znači, to je stvarno nešto što često, vrlo često se vidi u našim režimima, da oni obećavaju... Druga jedna stvar na koju mnoge tvoje kolege, doktori nauka, nažalost, padaju, idemo na srednji vek. Ako je to uopšte još srednji vek, to je znači, to već renesansa polako počinje. Znači, uobičajilo se smatrati da su Dušanovo carstvo, ta srpska carstvija, da su to bile nekakve srpske države. I da vi izlačimo državnost, nisam naišao kod ovih bar dostupnih, da koncept feudalne države, da to nema veze sa konceptom nacionalne države, koji je relativno nov. To, znači, nije objašnjeno da je to potpuno drugačije. Srpski narod zapravo u to doba ne postoji kao... Postoje Srbi. Ne postoji ni jedan narod kao politički pojam. Ali to se ovde neprestano se operiše. Evo, mi smo tu od zlatnim kašikama smo jeli, ne znam, i to. Da, ne postoji ta vrsta svesti. Dakle, nacionalna svest je nešto što je moderna pojava 19. veka koja zavisi od masovne pismenosti, od štampe, od masovnog školovanja. Dakle, vi naciju pravite kroz određene institucije koje su povezane za moderno doba. U srednjem veku, evo, naši gledalci i ti, čitajte recimo Marka Bloka, čitajte Legoff, francuski istoričare koji su se bavili feudalnim društvom, dakle, postoji jedna potpuno druga vrsta svesti, gde biti vazal nije uopšte sramota. Kako to je crna sramota? Svi su vazali. Kralj je vazal Boga u krajnjoj liniji. Da, dakle, bome. Svi su u nekoj vrsti zavisnosti, jer to je takva vrsta društva. Dakle, jedan od sigurno, evo, rekao si renesansna, ako je neko renesansna ličnost u našoj istoriji, onda je to despot Stefan Lazarević, sasvim sigurno, koji je i pesnik i ratnik, dakle, on je zaista sve. Ali on uopšte nema problem da bude u vazalnom odnosu i prema Turcima i prema Ugarskoj, jer je to takvo društvo. On nije izdao Srbiju tima, naprotiv, dobio je Beograd, recimo, zahvaljujući tom vazalnom odnosu. U relativno skora vremena nije bilo sramota biti Nemac po narodnosti i general carske Rusije. Konačno, Pavle Jurišić Turu je bio, navodno, lužički Srbin, koji je bio Prus i koji je, znači, nije... Ili biti kralj. Samo smo mi imali narodnu dinastiju, svi su drugi imali Nemce za kralje na Balkanu. Mora se, naprosto, bilo bi dobro, odnosno, ne mora se, nego pustiti optice, a mislim da nije. Da je koncept države drugačije bio, kao što je zasnovano na ličnim odnosima. Ti si moj sizeren, ja sam tvoj vaznal, ja imam ispod sebe meteke ili kako se to već zvalo. Tako, ima cela hijerarhija društvena koja je... Moderna društva su zasnovana na apstrakcijama, znači na pravu, na ustavima. Ne na lični odnosi, mada kod nas lični odnosi jako puno... Da, ali ne feudalni odnosi. Ne feudalni, ima elemenata i feudalizma, nisam baš siguran da nema.
Znači, vrlo je bitno, ali to se, takve stvari se uče u naj, kada ulazi, znači, to su detinji mozgovi, to se odmah ide u korteks dole, silazi i to već, ja znam po sebi, ja sam to tako potpuno, dugi niz godina otkrivao, pa zapravo, onda čovjeku kad se nailazi ona istorija što koju, napravo, pa ovo ne bi trebalo da mu se događa, sudeći na osnovu onoga kako je bilo. Znači, nedovoljno spremni, potpuno u stvari nespremni, kako se pokazalo, nedovoljno spremni sa čekajmo vremena koja dolaze. Ja tu krivicu pripisujem istoriografiji i Panteliji Srećkoviću i, kao uvek što u Srbiji postoji alternativa koja izgubi, i Ilarionu Ruvarcu. I pošto je to, ja to sam ovdje... Molim te, radi gledalaca, da pojasniš šta je sukob. To se zbiva, znači, kraj 19. veka, početkom. Yes. Šta je bio, ko je bio Pantelija, ko je bio Ilarion Ruvarac? Pa, to je jedna čuvena, zaista, debata u srpskoj historiografiji. I Pantelija je bio profesor univerziteta, akademik, vodeći istoričar. Ilarion Ruvarac je tu bio... u manastiru na Fruškoj gori za monašen i oni su vodili debate oko kosovske bitke upravo. Da. I Ilarion Ruvarac je zahtevao i uveo u stvari nauku u procenjivanje kosovske bitke, tražeći da se drže istorijskih izvora, dokazanih činjenica. Znači da se piše na osnovu činjenica, tako da se ne može izmišljati, nego pesama. Da je istorija nauka gde se mora dokazati, kao što mora fizika da dokaže, kao što mora biologija, tako se mora dokazati u istoriji, to dokumentima koji čvrsto stoje, koji su provereni na načine predviđene tom naukom. E sad, to je stvarno zanimljivo. Zato što mi i u školi, a posebno kad dođemo na fakultet, prva lekcija je da je kod nas pobedio Ilarion Ruvarac i da smo mi od tog vremena ja nemam, nauka. Nemam taj utisak. I prvi put kad sam se ja zaposlila u institutu, moja šefica projekta je bila Latinka Perović i sad ja sva tako ponosna, pobedio je Ruvarac, pobedila je nauka i prvi put od nje čujem, kaže... Ko kaže da je pobedio Ruvarac, ovde je u stvari trajno pobedio Panto Srećković. Ja se zapanjim, uvredim, kao kako Panta, kad smo mi naučili pobedio Ruvarac, međutim... To je izgleda jedna od onih pobeda u ratu posle koje gubimo u miru. Eto. Kamo sreće da je pobedio Ilarion Ruvarac. Inače, za informaciju gledalcima, Ilarion Ruvarac je bio... svešteno lice, bio je prvo, pa je poslije bio, zamonašio se i, znači, o, veliki srpski patriota, da neko ne bi mislio da je to nekak bio... Ne, naprotiv. Da reci ti meni, studenti tvoji, kakvi su oni jedan? Pa, nažalost, dosta je sada pao. Da li se to upisuje zato što nije prošao na psihologiju ili... A? Ne. Znači, žele da to... Žele, zaista. Evo, tek poslednju godinu, dve imamo manji problem sa upisom. Inače, stvarno nam se prijavljivalo duplo više nego što smo primali, tako da je to bilo godinama jako dobro. I... Ono što mi je važno i da kažem sada, postoji neka predrasuda da se to studira da biste posle predavali istoriju u školi. Ne, vi stvarno sa tim znanjem možete da radite jako mnogo poslova, od novinarstva do diplomatije, nauke, naravno, tako da sad sve veći broj naših, čak i doktora nauka odlazi u IT industriju, evo imamo i takvih nekoliko slučajeva, jer su oni prosto dobili jedan sistem mišljenja, jednu analitičnost, jednu kritičnost u čitanju teksta, u baratanju podacima i to je nešto što im pomaže i u najmodernijim poslovima. Sigurno, studije istorije daju jako široko obrazovanje, jer istorija uključuje tu su i humanističke nauke, i prirodne, i književnost, i ekonomija. Drugi problem naše historiografije, osim te... tih viktimoloških toposa koji su komprimirani, nema nekakve istorije, recimo, nema istorije postignuća lepih koje bi ipak bilo u Srbiji. Ma ne samo to, nego, recimo, kad sam poredila socijalističke udžbenike s ovima danas,
naravno da su socijalistički potpuno utopljeni u marksizam i posvećeni potpuno klasnoj borbi i raznim ciljevima, ali zbog te ideologije u tim udžbenicima je bilo jako mnogo o društvima, o društvu u prošlosti. Bilo je mnogo o kulturi, bilo je mnogo o raznim aspektima prošlosti koji su od tih prvih udžbenika 90-ih potpuno izbačeni i sve je svedeno zaista na ratove, revolucije. Upravo to i govorim. Nema ništa što daje nadu. Pa znači, nema. Ako nije ništa rat, daje nije, ozbiljno. Ako nije rat, ako nema 200.000 mrtvih, nevredno je, nevredno je pomena. Tako je, tako je jedna potpuno politička, pogrešna poruka o prošlosti i sadašnjosti po kojoj je samo politika važna, a u politici samo je važan rat. I onda... To menjaju te figure u prošlosti. Da, recimo, u toj zameni figura, ti si u toku gledaš službenike i pišeš, što vidim, koliko je prostora danas ima Dositej Obradović? Pa ne znam, nisam se bavila tim periodom, ali mislim da ima sve manje i manje. U tim udžbenicima 90-ih čak ni Vuk Karadžić nije imao prostor. Dakle, i to je bilo nešto minimalno svedeno, samo da bi se iskoristilo što više prostora za ovu vrstu nebitna poruka. Nebitna je pismenost, naravno. Ne, sve je nebitno, sve je drugo nebitno. Znači, znači, krupne figure padaju u zasenak. Apsolutno. Bitan je Karadžić. Isto toliko bitan, samo ne na vojnom polju, je Dositej Obradović. Apsolutno. Za čitavu prosvetu, za prvu vlast, za sve ideje, prosvetiteljstvo, za sve, ali... Sve što je to dobro, to je, nevaš. Znači, to što, koliko je za... Ono, nije dugo poživio, nažalost. Onda su dosta, brati, za ono vreme dosta živeo, ali kratko je delovao ovde. Sve što je, znači, tih ideja prosvetiteljstava, to je upumpao Dositej Obradović. A ja Vuka, ne znam, to mnogi popreko gledaju, nadam se da neće i ti, smatram rodonačelnikom populizma i ocem svih radikalnih stranaka. Slažem se potpuno, ali bez obzira uradio je neke ogromne stvari. Ne, ja, isto i... to gledam, ja sam u početku to, sam bio mlađi, inako impulsivniji, ali sam onda shvatio da to Vuk nije uradio, još bi bila svađa oko jezika. Apsolutno, imali bi se kao Grci. Grci imaju dva jezika. Da, znam tu, taj Katareusa i... Tako je, oni imaju narodni jezik i ovaj hoh. Tek su 74. prestali da štampaju novine i udžbenike na tom srednjovekovnom... Tako je, tako je, tako je. Tako da mi bismo bili... On je bio energična ličnost, naprosto nije to ni savršena azbuka, pogotovo te ideološka strana njegove reforme, to je katastrofa, ali naprosto je... to prelomio i bar oko toga više nema svađa. Znači, podržavaš me u vezi Vuka. Eto mi je jako drago da imam naučnu podršku. Dobro. Znači, Milutin Milanković, pominje li se on opšte, recimo, u... Pa, ima recimo fotografija, pa piše, ili ima ono što bi se reklo za one koji hoće više da znaju. A, da, da, pa da. Pa onda tu, onda imate tu i za žene. Za Vukovce, jeli, da, da, za one, da, da, da. Pa onda imaš žene, imaš tako iz nauke i kulture, ali u stvari... Ali vidite, Zadinović Srpkinja ima verovatno veći prostor. Ne, u udžbenika u istoriji. I ona je pala. Pala je, tu je... To su sad možda ove bolničarke iz Prvog svjetskog rata i tako da. Ali znači opet u funkciji rata. Znaš, moram uzeti neki udžbenik, baš da pogledam to, da neće mi biti lako, ali morat ću baš da vidim šta se to promenilo. Šta znaš, šta ne znaš. Čekaju li me šokove, sigurno će. E, dobro, znači idemo na, odnosno da se vratimo iz srednjeg veka u novije doba. U novije doba i... Ja sam negde pročitao da je definiciju istorije kao mapa vremena, znači. Nešto slično kao geografskoj mapi, koja nema, naravno, nikakve dodirnih tačaka s teritorijom, ali i kad je vešto napravljena, omogući ti da se snađeš. Ako falsifikuješ mape, otići ćeš umjesto u Novi Sad u Zaječar. Da li istorijski falsifikati zavode na pogrešan put? Pa, sad zavisi, naravno, ako ti imaš jednu ozbiljnu borbu Ruvarca i Pante Srećkovića i pobedi Ruvarac, šalim se. Ali ono što je stvarno bitno, tu je stvarno presudna uloga države.
Znači, nauka radi svoj posao. U nauci će biti para, uz nauku će biti para nauke, bit će različitih pravaca, različitih interpretacija. To je normalno i poželjno. Ali je bitno šta radi država sa onim što zovemo kultura sećanja. Dakle, koji je to model sećanja koji država propagira ili nameće? Ona će, država će svaka, ne samo ona, suditi najgori, to treba odmah da znaš. Najupotrebljiviji. Pa dobro, ali i među najgorima postoje različiti. Naravno, dakle, naravno. E sad, da li će država slaviti to mučeništvo o čemu smo govorili, da li će država slaviti heroje, da li će država slaviti sopstveni razvoj, sopstvene zakonodavce, svoje velike ekonomiste ili naučnike. Dakle, to su neka pitanja državne politike, jer se na kraju ipak svodi na to koji će pravac dati država kroz onda spomenike, kroz imena ulica, kroz zakone, jel mi imamo i zakon o izjednačavanju četnika i partizana, mi imamo sudske odluke koje iz toga proizlaze. Znači, država je ipak ta koja daje onda glavni pravac i glavnu interpretaciju, a nauka će raditi svoj posao. Pomenu malo pre para istoričare, vrlo jednu opasnu pojavu na koju se gleda s posmehom, što uopšte nije. Ti se sećaš 90-ih raznoraznih kupusara, Srbi naravno najstariji. Bilo je državi naravno išlo to u prilogu, a nije regalo. Zašto je ćutala struka istorijska? Nije čutala struka, recimo, tu je moj kolega Radivoj Radić napisao dve izvanredne knjige, najpoznatija je... To obe pročitao oni, ali mislim da on jedini reagovao. E pa jeste, e sad tu je recimo bila debata, zato što najvažnije teme su se tu odnosile na srednji vek, znači da. Tu su bile on ti najveći klasifikati. On je specijalista za srednji vek, tu... On da. Se bavi srednjim vekom i tu je onda među, sećam se toga, među našim profesorima bila debata da li treba odgovarati na paraistoriografiju ili je prosto ignorisati kao nenaučnu i kao nešto s čim nema dijaloga i u šta neće ulaziti ozbiljni istoričari. Kolega Radivoj Radić je smatrao da je dužnost istoričara da u takve debate bio ulazi. Bio je u pravu, i... jer te paraistorije su istisnule istoriju u jednom... Tačno, ali on je recimo lično ostao potpuno sam, on je bio fizički ugrožen. To znam i. Ceo peti sprat gde se nalazi odeljenje za istoriju je bio prešaran i pisalo je odeljenje za paraistoriju, tvrdeći da je on paraistorija, ne on. Tako da su to vrlo neprijatne stvari. A što se tiče 20. veka, mi se borimo stalno. Ali tu sad dolazimo do jedne zanimljivije tvrdnje, a to je nešto što ja stalno govorim, to je da je teže boriti se sa paraistoriografijom srednjeg veka nego recimo čak i ratovima 90-ih. Jer ovo su stvari o kojima još uvek postoji neki pluralizam interpretacija. Za srednji vek se trude da bude dogmatizovana ta interpretacija i sve što donosi neka nova tumačenja je mnogo veći problem za pojedinca istoričara nego, evo, on je čovek bio ugrožen stvarno, fizički. Upoznat se sa tim, upoznat, vratit ćemo se, odnosno doći ćemo do još jednoga, to su 70. godine, Milorad Popović, knjiga... Miodrag Popović, Vidovdan i časnik. I časni krst, koji ja u tom momentu nisam teo čita, misleći da je ono što je suprotno tome, misleći da je to još jedna od kosovskih naricaljki, međutim čovjek je na jedan naučan način, akribičan, dokazao da je mnogo toga o čemu nemamo vremena u emisiji naravno govoriti, zapravo da su te pesme donete iz prapostojbe, da to nema veze, junačke te pesme, da je mit kosovski, šta je on pokazao da je to, nije nastalo sutradan post kosovske bitke, nego naravno, i da se stalno dopisivalo i da svaka generacija... Dopisivalo, naravno da je Vidovdan potpuno izmišljen. Da, evo sad sam se, izvini, setila nečeg drugog čega nema u knjizi Vidovdan i časni krst, ali recimo setila sam se jednog dobrog primera gde kaže u narodnoj pesmi da majka Kraljevića Marka kaže majka pere krvave košulje Markove. Evo, to recimo pokazuje
da je to pesma iz, ne znam, 18. veka ili 19. kako da. Može majka Kraljevića Marka da pere kraljica, košulje kraljica, mislim, to je potpuno... Ne, evo, ali to recimo pokazuje koliko je to... Tu je čak i Lukijan Mušicki bio upregnut te čeze da dopisuju. Takav jedan erudita i... druga stvar, apropo toga, znači, u socijalizmu 74. 5. objavljena knjiga. Jedva je živu glavu, kao Radić. Jedva je živu glavu izvukao, znači, na najnaučnije moguće pri tom izdo... To je, znači, shvatan onda. Jeste i do kraja života je ona neki nosio način. Tu stigmu. Jeste i ostao nekako pod stigmom. Onako kao gubav, da, bome. Znači, nije uopšte, ima neprijatno, može čovjek doneti neprijatnosti, znači, suprotstavljanje tim zvaničnim zabludama, recimo zabludama. Sada, da, imamo vremena i za ovu temu koja nije baš tako mala. Zar tebi, recimo, imamo naša istorija, srednji vek, i onda počinje prvi srpski ustanak. Zar ti rupa od 400, koliko ima godina između... Kad je... Nije Kosovska bitka bila kraj srpske države? Naravno da nije. 100 godina, možda manje. 1459. Da, bome. 100 godina, i više od 100 godina. Znači, to je rupa od 380 godina. Bela, pa jesu li postojali Srbi svo to vreme? Gde je istorija Srbi od pada do prvog srpskog ustanka? Pa, evo, jedan od problema sa tom istorijom je, kad kažeš gde je ta istorija, ta ili je računica ovako, nemamo državu, šta će nam istorija? Ne, naprotiv, ima i takoliko, ali je problem u tome što je ta istorija, ako se tako već postavio pitanje, ta istorija u Istanbulu, tamo u tamošnjim arhivima, i ono što je vrlo veliki problem je naravno naučiti osmanski turski, naučiti to pismo kojim se tada pisalo. Dakle, tu ima nekoliko ozbiljnih znanja koje je potrebno steći i sada tu dolazimo na zanimljivu temu. Kod nas je vrlo mali broj istoričara koji su taj osmanski turski, pa i moderni turski, uopšte naučili. U stvari su se više ovde bavili ljudi koji su završili turski, pa su onda prešli u istoriju. Osmanski... Imali smo, recimo, moj kolega Srđan Katić, on je radio izuzetno zanimljive stvari, bavio se, recimo, temom rudarstva. Evo sad ti kažeš, ako nemaš državu, onda nemaš ni istoriju. Ali imaš, recimo, privredu, imaš društvo, imaš gradove, imaš saobraćaj. Imaš znamenite Srbe. Imaš mnogo toga. E sad, prvi problem je u tome što moraš zaista jako mnogo da radiš da bi naučio osmanski turski, da bi naučio da čitaš te dokumente na tom pismu. Ali je mnogo zanimljiviji i važniji po mene zaključak da to... niko nije hteo i nikome u stvari nije bilo potrebno. Kao što mi nemamo istoričara ko zna albanski. Znači, albanski je mnogo lakše naučiti od osmanskog turskog, ali to niko nije uradio. Prema tome, vi imaš nekoliko ključnih istorijskih problema. Kakav je period pod Osmanskim carstvom i kakvi su odnosi sa Albancima. I nemaš istoričara ili ih imaš vrlo malo koji su tome pristupili na jedini mogući način, odnosno naučili jezik i otišli u arhiv da to istražuju. Recimo, ta istraživanja Srđana Katića su pokazala neke sasvim nove stvari. Pokazala su procvat, recimo, rudarstva u Srbiji po dolasku Osmanskog carstva, gradova, saobraćaja, dakle, jednu potpuno drugu sliku privrede nego što smo imali... ne znajući te Govorim podatke. Govorim ti ovo o važnosti takvog projekta koji bi možda mogla i ti da iniciraš. Nije to tvoja specijalnost, neko jeste, neko tvoj postdiplomac. A, jer vidi, to je prevelika rupa. 380, velika rupa, kao ne, zlatni srednji vek. Onda i ta rupa je popunjena jednom predstavom da Srbi žive u strašnom mraku, da ih Turci biju od jutra do mraka, što nije bilo tačno. Kad počinju ti ustanci 50 godina pre toga, to je totalna dekadencija osmanskog carstva. Apsolutno. Dugo je to vremena bilo jedna uređena država.
u kojoj su, znači, Srbi pre svega nisu bili kmetovi, bili su na slobu. Mogu da je čovjek da ode iz okoline Beograda da preseli, ako ima para, naravno... Evo, recimo, jedan primjer. Pre ima Beograd selo pored Istanbula. Da, pa pre 10 godina sam s mojim koleginicama radila jedan božanstven projekat u okviru Beogradskog centra za ljudska prava. Napravili smo jedan upitnik od 100 i nešto pitanja, osnovnih pitanja iz srpske istorije, i zahvaljujući strategic marketingu napravljeno je pravo ispitivanje javnog mnjenja na tih 100 ključnih pitanja. Dakle, po svim pravilima, 1200 ispitanika, sve onako kako treba bude. Jedno od pitanja je bilo da li su Turci u vreme Osmanskog carstva srušili sve srpske manastire i crkve. I 90 i nešto % je zaokružilo da. A onda ih pitate, pa čekaj, a šta su manastiri koji su nam ostali od srednjeg veka? Znači, oni su... tu uglavnom ostali, neki su propali s vremenom ili su bili srušeni, ali najlepši većina srpski manastir je ostala. Prema tome, tako, eto, recimo, nešto, tu vidiš kako funkcioniše ta takozvana kultura sećanja, dakle, to je mračno doba, manastiri su srušeni, a pritom si bio i znaš da je to najveći ponos Srbije, ali ne dovodiš u vezu čak ni sopstveno lično iskustvo, jer si video studenicu i imali smo, i znači, kao nacija jednu ličnu svetsko-istorijsku formatu. To je bio Mehmed Paša Sokolović. Šta misliš, da li bi se moglo živeti, da je moglo, nije se moglo, naravno, otomanski, da ostane pravoslavna veroispovesti, da bude vezir veliki Slavko Paša Sokolović? Da li je to moglo? Ne, nije moglo. u osmo znam da nije moglo, ali da je moglo. Aha. Bili mnogo ponosniji na Mehmed Paša Sokolovića nego što smo sada. Pa, ne, mislim da je taj period, i to ti odgovori na prethodno pitanje, mislim da je u toj koncepciji samoviktimizacije užasno važno imati tih 5 vekova. Evo, za početak nije ni 5 vekova, jel? Sad smo izračunali. 1459. Ne znam, 1830. Ajde, da kažem. Da. Znači, nije 5 vekova. Ali je to užasno potrebno za narativ i to sam više puta i pisala i govorila. Turci su opravdanje za sve. Dakle, kao, što su prljave ulice zbog Turaka, što nema demokratije zbog Turaka, što bio komunizam zbog Turaka. Da. Znači, bez toga se ruši sva predstava o istoriji. Sećam se jedne božanstvene konferencije koju smo imali u Istanbulu, mi, balkanski narodi i kolege Turci, i pričali smo o tim slikama jednih i drugih u prošlosti, i onda su kolege iz Bugarske ispričali jednu anegdotu koja sve govori. Oni su ispričali kako je prva delegacija prve bugarske demokratske vlade 1991. godine otišla u Tursku na veliko pomirenje, i otišli su svi ministri, jer oni su stvarno imali jako loše odnose. I potpisali su sve ugovore, i o saobraćaju, i o trgovini, i o manjinama i o svemu, i ministar prosvete turski kaže bugarskom kolegi: evo, svi su ugovori potpisani, samo još ostalo da vi iz udžbenika izbacite turski jaram. Onda se pritom ispostavilo da svi imamo izraz turski jaram. Svi, znači, svi, i Grci, i Albanci, apsolutno imamo tursku reč jaram, zato je božanstveno na lingvističkom nivou. I bugarski kolega kaže: jao, pa stvarno, kaže, ja sam toliko odrastao u toj govoru turskom jarmu da ja, kaže, nisam ni stvarno primetio, to nije u redu, to je bilo različitih perioda, naravno, on je bio istoričar, znao je to. Vrati se bugarska vlada, slavodobitno, sve su poboljšali odnose, kad sva štampa od levice do desnice, ovoliki naslov: hoće da nam uzmu naš jaram. Lepo ja kažem da se mi još nismo dovoljno oslobodili osmanskog, i to se meša, Turska da, naravno, i osmanski. Dubravka, s tobom mi se mogu razgovarati još satima, ti si vrelo, ne dođo smo ni do ulja i vode tvoje knjige sjajne, koja je moja omiljena, ali to ćemo ne da nekom privatnom prilikom. Zahvaljujem ti što si gostovala. Hvala tebi. Vama, poštovani gledalci, prijatan dan.